veče još jednom, dragi moji. Dobrodošli u još jednu epizodu Minsko polje sa Jovanom. Večeras ste sa mnom neko ko je bio jako tražen u momentu kada je napustio zadrugu. Nažalost, ove sezone diskvalifikacijom. Ali kada je ušao na ova vrata, ne bih rekla da mu je to toliko teško palo, jer pun je energije, pun je života elana. Ima zaista zanimljivu biografiju svog života i nadam se da će deo podeliti večeras sa nama, kao i da će naravno komentarisati svoje bivše cimere sa kojima je delio sve u Beloj kući. Večeras sa mnom Uroš Ćertić. Dobroveče, Uroše. Dobroveče. Hvala na Dobro pozivu. Došao. Hvala ti. Hvala ti puno što si se odazvao, s obzirom da smo mi već imali neke pregovore da radimo, pa si ti tu imao dosta svojih privatnih obaveza. Šta radiš i kako si ovih dana? Pa inače ne volim nešto previše te intervjue na temu reality, ali to je neizbežno, tako da sam sam kriv, tako da eto, došao sam sa zadovoljstvom, eto, kod tebe. Hteo, ne hteo, da, moraš da pričaš o tome. I bio si deo toga, a i realno to je nešto što je dosta traženo, čitano i gledano. Yes. Sada kada se okrineš i osvrneš na svoje učešće ove sezone, da li si zadovoljan? Da li bi još nešto možda mogao da pokažeš publici, da uradiš ili promeniš? Pa ja sam zadovoljan, definitivno, svojim učešćem. Nikog nisam nešto psovao, vređao. Da kažem, urnisao sam ih sa svojim brutalnim izlaganjima i tako ukazivao im na neke njihove laži, mane, manipulacije, kontradiktornosti, šestorostruke aršine i tako. Ja sam solo igrač. Uvek u realitiju i tako, borio sam se, boga mi, protiv dve trećine kuće sve vreme. Ja kažem, nikad lakše učešće mi nije bilo u realitiju. Možda je to nekom izgledalo, bilo je tu i fizičko kontakta nadamnom i bilo je svačega i bilo biranja od strane gospodina Miće, lepog. Tako da nije nekako... Meni je bilo lako. Vidi, tamo nije... Bila si tamo, znaš kako je... Nije teško biti tamo mnogo mudar i mnogo... Ja sam ipak išao i na koleđ u Kanadi, završio škole, proputao svet, tako da... Da, nije teško biti mudar, ali je teško ostati svo to vreme. Jako je teško. Imao sam ozbiljno dobre uslove što se tiče svega. Svega, znači svega. Neko sa mojim uslovima i mojim ugovorom bi ostao, ja mislim, 10 godina tamo. 5 godina. Sa uživanjem. Da. Da, i nikad nisam imao vezu u realitiju, to ne praktikujem. A šta da se desilo da si se zaljubio? Je li si bio nekako striktan da ćeš biti solo igrač od kako si ušao? Ili šta se desi, desi se? Lepih je žena bilo. Pa da ne grešim dušu, možda za sve ove realitije, ne znam, pazi, muškarac je kreten, on može se zaljubi, znaš kako, ali možda... Vidim sebe sa 2-3 učesnice... Hoće da maksuješ. Sa 2-3 učesnice od bukvalno prvog Survivora i Farme do zadruge 6, možda bi sebe video u vezi sa 2-3-4 učesnice. Znači nisu profil koji tebe privlači napolju? Naravno da nisu. Naravno da ne. U uslovima. Dobro. Čudom se načudim tako kad neke devojke uđu u reality koje... se ponašaju po mojim nekim. Ja sam odrastao s mamom i babom, sa ženama. Keva je inženjer hemije, baba je bila i nastavnica u školi. Moj primer šta je žena primerena i kulturna i obrazovana je daleko od... daleko od reality učesnica. Biću kod tebe, biću fini. Mislim, generalno, drugo je reality. U realityu ljudi koji vređaju meni, prvom sina od 2,5 godine, ne zaslužuju da budem fini. Ja sam rekao, kao što i Brendo rekao, ja sam tamo došao sa belom zastavicom. Vi ste mene dobili takvog. Sa vašim uvredama, sa vašim lažima. Tako da, ja sam blizanac, inače, ponovio sam 100 puta, tako da u meni ima i dobar i loš, dobar loš zao. Tako znači, da, koga probudi strana koga preko probude, puta tebe? Da, ja sam mogu tamo da kuliram, da im pričam da. Kakav je Steven Seagal, kakav je Tom Cruise. Ne, oni su hteli da ti vređu, da vređaju ovo, da vređi ono, da mi kažu da mi uriniraju po Beogradu.
tako neki... Dobro, da, to su bile strašne, zaista scene i uvrede. Da, pa su mi urinirali po krevetu. Da. I ja sam rekao... Kako reagovati na to? Kako da reaguješ? Ali to su ljudi, kao što sam ja rekao, koji dođu ovde autobusom, ovaj, Niš Ekspres, stave violončelo i sviraju možda u tri šešira i pišaju u studentskom parku, da izvineš, uza zid, ne koriste javne toalete i to. Kada smo već kod tih nekih stvari koje su krajnosti zaista, za mene jedno od najvećih je to pominjanje tvog maloletnog deteta koje zaista... Ne, oni nemaju prava. Ali to je postao standard sad. Uzmu znači, usta. Što se tiče konkretno, deteta, da li dete zna gde si ti bio? Ne. Ima 2,5 godine, nema pojma. Mislim, prosto nema pojma. Baš i zbog njega i zbog moje majke nikad neke stvari nisam radio koja gleda to zbog mene i nekako mi je, ne znam, ono, i bolje što se nisam nikad zaljubio, jer... Ostalo bi se zabeleženo, ostalo bi možda kroz godine dete. Znaš i sama da. I da, tako da, ali postalo je, znaš šta, u reality u Parovi, da spomenem taj reality, su ozbiljne kazne za vređanje porodice i dece. To bi trebali da uvedu ovamo. Mm-hmm. Ne postoji učesnik koji ima decu u Zadruzi 6 da mu nisu bila sahranjivana, vređana, da mu nije nekog, znaš... To su katastrofalne stvari koje se mere... koje se mere sa nasiljem koje apsolutno treba stopirati. Samo što je to teško u takvom okruženju. To spada pod direktnu provokaciju za nasilje. Za fizički kontakt. Da. Tako je, slažem se. Jer šta ja želim da prouzrokujem u tebi ako ti vređam dete? Da me udariš. Naravno, tako da. Da, to je ružne stvari i mislim, možda je to zapravo i edukativnog karaktera da možemo da naučimo kako ne treba. E, sad s druge strane... Ja da se pitam, izvini, ja bi ugasio taj format. Iako sam ja učesnik i zaradio sam lep novac od tih realitija, ja bi ugasio. Da, zapravo te zadruge jedan u kojoj si bio da, deo. Evo Survivor nek ide, nek budu igre bez granica. Da. Ti si zapravo i takako medijski propraćena ličnost. Kada govorimo konkretno o tvom detetu, da li on zna da je njegov tata kaskader, da njegov tata poznaje... Pa nema svijest, još je mali. 2,5 godine, živi sa mamom, tako da nema još, ne zna, jedva priča. Danas dečaci tek propričaju sa 2,5 godine. Oni tek propričaju skoro, tako da ne zna, ali kad bude saznao, sigurno će mu bude zanimljivo. Jer možemo na hipodrom, možemo na Marakanu, možemo ga naučim da vozi bicikl, tricikl, rolere, rošuje, da ga vodim na hokej, da ga, znači, stvarno... Bićemo jako zanimljivo što sam mu ja tata. Da, i što ćeš sve moći da mu pokažeš, ispričaš, i sve da mu pokažem i da ga naučim i da ima neko bar kroz mene iskustvo, pa možda neke greške da ne ponavlja. Mislim, što se tiče i da ne pada, da se manje povređuje, da ovo, jer sigurno on dečak, moj sin, sigurno neće da bude programer. Da, neki miran posao. Biće sigurno, i on je isto blizanac, rođen 1. juna, ja 8. Tako da sigurno neće imati kancelarijski posao, vjerojatno će bude nešto, da li će da crta, da li će da, ne znam. Da, imaće ko da ga poduči. I to su jako lepe teme i prelep zapravo period je tek pred tobom, što mi je jako drago. Ja navijam da bude u sportu. Ja sam bio dugo u hokeju, pa u fudbalu. I tako onda sam prešao, malo sam nešto kao, jedna drugarica me prijavila da manekenišem u Kanadi. Da, to je zapravo bilo pre Da, preko u Kanadi, 20 godina sam bio u Vancouveru, gde se snima trećina hollywoodskih filmova, znači svih hollywoodskih filmova, trećina. Los Angeles, New York, pa ide Vancouver, Kanada. Tako da nekako sam prešao iz sporta u film i televiziju. A zapravo manekenstvo, pa manekenstvo, onda... Pa reklame, pa odvojeno iz filmske industrije. Od filmske industrije sam radio nastupe na motorima. Specijalno su mi motori sportski, dizajn na zadnji, znači, na prednji. Znači, sve što je adrenalin, to je Uroš. Da. Dakle, nisam zavisnik, ali volim, brate. Volim, da. Neke ekstremne sportove, da, i adrenalin, da. To je zanimljivo. Da, volim. A sigurna sam da si osetio i određenu dozu adrenalina i u Beloj kući u nekim momentima. Naravno. Koliko pratiš sada zadrugu od kako si izašao? Zadrugu, pošto ja ustajem jako rano, 5-6 ujutru, bez alarma, ne znam. A kada legneš čoveč? Da, legnem, spavam, zevam, 10-11, daj Bože da izdržim do 12-1. Ja, kako si tamo uspeo ustanem, da se... Ne znam. Znači, odjednom, od prvog dana kad sam ušao, ja sam u 6 ujutru, tu dobro, live. Da. Oni nisu mogli čudom da se načude. Ja legnem u 6:30 ujutru, ustajem pre zvona, pre muzike, treniram svaki dan,
Dva i po sata sam spavao ujutru i sat vremena uveče. Uveče. Znači, jedan blizanac odmara, drugi trenira, onda ovaj odmara, ovaj pravi haos, to si ti. Da, jeste. Mi ćemo sada da komentarišemo što je to najzanimljivije. Možda si nešto propustio, pa eto, čisto da vidimo što se to dešavalo u Bijeloj kući. Može. Idemo u zadrugu Rikvrc. Zadruga u Rikverc. U rubrici Zadruga u Rikverc, Uroš i ja komentarisat ćemo šta se to najzanimljivije događalo. Idemo na klip. Ja tebe stvarno volim. To ti možeš shvatiti kako hoćeš. A kako ja ne osjećam to? Ma ti si, ženo, ti nisi dobra u glavi. Samo ti kažem. Ma čovječ, ja nemam pojma gdje. Samo što? Ti kažem. Da Bog da ti majka rak dobila, priđeš li još jednom? Ako ti znači majka. Da čuješ ovdje da je dobila rak i da se raspada. Ovdje da ti jave. Eto tako. To je kletva da mi više ne bi prilazio. Kako sam osjetila da me grupe što upoređujem da me ne nadvoli ako nisam dobro u glavi? Čovječe, pa to nije, to je obsesija, to je poremećaj. Jednostavno je ne shvatam za ozbiljno kad su neke stvari u pitanju i ne želim pored sebe da imam osobu sa kojom ću biti u vezi koju ne shvatam ozbiljno. Obećavam da nikakav kontakt nisam htjela sinoć sa Zolom, ono što je bilo u emisiji. Da sam rekla da je svaki njegov prilazak meni njegova manipulacija, zato što imam emocije prema njemu i onda zna kad ga vidim da lako padnem i da sve što kažem pogazim. Jutro sam legla u hotelu jer nisam dobila od reporterke povratnu informaciju. Jel me slušaš? Slušam. Gledaj u mene, molim te, lakše mi je da ti pričam. Miljana. Ne, šalim se, mislim. A, okay, Miljanu ja samo ovaj. Citiram. Gledam. Okej, ali... što se tiče Miljane i Zole, hajde, znaš Miljanu već 6 godina? Šta si rekao? Nisam, šalim, nisam ništa čuo. Nisi ništa čuo, samo si gledao. Da, pa gledao sam u Miljanu. U klip. Tako pa, je, nisam, da, dobro. Reci. Što se tiče Miljane i Zole, Miljanu znaš već 6 godina? Da. Kako komentarišeš njeno trenutno stanje s obzirom da si bio deo svega i možeš nekako iz prve ruke da nam objasniš s tvoje tačke gledišta, trenutno zdravorazumski jer nisi tamo? Miljana mi je jako draga, jako je teška, jako je naporna. Ona možda te voli najviše na svetu pa da ti opsuje najbližeg člana porodice. Ne znam, prirasla mi je ka srcu. Ne bi da je baš komentarišeš oštrije jer vidim da ti je mila. Ne, mila mi je, brate, stvarno, ali ja sam njoj rekao i tamo sam rekao javno. Mene da je majka deteta da je napisala NN lice, nikad me u životu ne bi vidjeli, nikad od mene cent ne bi dobili, nikad me ne bi u životu vidjeli, znači nikada. Da. NN se upisuje kada neko, ne daj Bože, siluje nekog. Znači tad se NN upisuje. Tako da to što su oni uradili mi se ne sviđa, ja sam to njoj rekao isto u lice. Nije ni vreme ni mesto jedan reality da se rešava pitanje starateljstva, ali uz dužno poštovanje Ivanu, s kim sam bio dobar, ne bi da pričam o tome. Pričat ću o ovome. Uveren sam da Zola koristi Miljanu i da nije iskren i da je ne voli i da igra reality sa Miljanom. Uveren sam. Ona i grucka reality sa njim, ali, boga mi... To je umenjenica kao nasprav njega. Opsednuta je s njim. Da li ga voli, ne voli, ima nešto. On definitivno igra s njom ozbiljan reality i žao mi je zbog toga. Jer ona u toj zavisti, zavisna da bude tema broj 1, 2, 3, ona prepušta njemu, a nije ona ni malo glupa, ona je inteligentna, luckasta, naravno, svi znamo dijagnoze ovo ono. Nije ona ni malo glupa, zna ona šta o njoj radi, ali ona to nekako zbog dopušta emocije, i emocije, zatvoren prostor i da budeš ta tema. Ja sam njima govorio, jeste vi svesni da u Šiša bar idu ljudi sa skandaloznim potezima u reality? To nije za pohvalu. Jeste vi normalni? Oni tamo, Maja u Šiša bar, Oni su srećni što su, da. Jeste vi svesni da tamo 5-6 ljudi ide zbog skandaloznih poteza u realityju, a jedan ide da komentariše njihove skandalozne postupke. A neko ne ode nikad. Alo, ja bih se ubio da sam... Ti ne možeš da budeš tamo tema broj 1, 2, 3, da budeš u normalnoj vezi, u ljubavi, da se nekad sporečkate. Ne. Da, da. Znači, u stvari, uspjeh je ne otići u Šiša bar. Indirektno. Kada bismo... Za ne. Da. Kada bismo, da, bili u realitiju, da.
Slažem se. Da, i ja isto. Da. Naravno, bio bi uspeh nikad da ne odemo, da. A što se tiče, pa dobro, onda sam ja uspešno vrla. A što se tiče... Jesi, da. Ja sam rekao to i u drugim intervjuima i mogu i sad da kažem. Ti si jedna od retkih koja je, po mom standardu nekom, imala jako, jako dobro učešće i da nisi obrukala roditelje, stvarno svaka čast. Mislim, hvala. Glupo, ne, u stvari ne treba, kažem, svaka čast. Realno, kako se ti ponašala i možda još dve, tri devojke, to je, valjda treba bude standard ponašanja devojke iz normalne kuće, naravno. Da, ali dobro. Tako da, eto. Hvala ti, Uroše, zaista i na ovome. Ne, stvarno, da. Znači mi, iako su prošle godine, ali dobro, negde sve uvijek dođe na svoje. Samo bih ti još pitala, ova cijela situacija oko Zole i Miljane, gde je turbulencija, gde ona njemu kune majku, a onda mu govori da ga voli najviše na svetu, a onda ipak ne želi komunikaciju, a ipak ne može bez njega. Ok, sad nemamo bebicu, nije više tu, jer bi nam to još više pravilo haos. Ali, konkretno, da li misliš da će Miljana ikada moći, ona četiri zida tamo, da se otkače te priče i šta Marija još treba da uradi da bi stala na put toj ljubavi? Ne može nikad, ona je navučena. Ja vidim nekako, ti kao što, ja njih zovem stalni zadrugari. Ne stari, nego stalni zadrugari koji ulaze iz sezone u sezonu, koji ponavljaju, što je i dobro za... Vidi, to je isto manipulacija produkcije. Ti ako od 50 ljudi ubacuješ konstantno istih 20 ljudi, ti onda imaš mogućnost da režiraš. Jer ti možeš da predvidiš šta će da uradi Filip, šta će da uradi Maja, šta će Miljana da uradi. Tako da ti imaš moć da ti režiraš, pa onda pitanja gledaš. Dobro, da zapravo svi mi negde možemo pitanja, i da znamo. Pitanja, zavučeš im sa tri pitanja, navedeš ih, pošto oni jako inteligentni, pa jer je Meksiko glavni grad Španije i tako to. To je taj nivo inteligencije. I onda ti možeš sa njima da se igraš kao sa onim lutkama. Zato se ubacuju i zbog pratilaca i to, ali najviše se ubacuju istih 15-20 ljudi, jer ti imaš... Ti možeš da predvidiš. Pa i mi kao gledaoci možemo. I mi. Da već negde površno. Onda, pa kao stignu pokloni. Znamo šta ko može. Idemo je bolje da čuti. Evo smiješ se. Da, bolje to u stvari menja. Ja mnogo znam i o filmu i produkciji i televiziji. I meni je to kao pitanja gledala. Stižu baloni, šolje. Zašto sam da sebi, ukoliko si negde tako, da kažem, spreman i upućen u sve to i znaš o čemu se radi, dopustio da budeš diskvalifikovan? Zašto si dopustio da imaš momente da ne možeš da se kontrolišeš? Neti da meni neko izgovara, vidjet ćemo dok li će tvoja loza da traje, da se neke stvari rade i zato što sam bio ljut na sebe. Znači neke stvari nema. Znači ne bi me nikad u životu oni vidjeli da ne znam, da me za keca nisu zvali 800 puta i da ja nisam slomio kičmu u Kairu pred 2,5 godine na filmskom setu i nastala korona i potrošio sve pare. Što ono kada si pao na da, snimanju? Da, 3 metri, 14 na glavu pao i imam više struku frakturu, nisam radio, imao kragnu i onda kad sam se polu oporavio došla korona. Dve godine nisam skoro ništa radio i onda dođe poziv gde možeš, znaš i sama, da zaradiš preozbiljne pare za standarde Srbije. Slažem se. Ljut sam bio na sebe, bilo me sramota. Bilo me sramota da ja borim s ljudima koji... Vi ljudi shvatate koji ćete gledati ovu emisiju, da ima učesnika koji su drugu, treću, četvrtu sezonu i koji ne znaju da je ono Steve Jobs na kući. Da. Koji ne znaju ko je Steve Naravno. Jobs, a nisu se nije im palo na pamet. Šta je ova statua? Od 15 sati blejanja, dosade u realitiju, da nisi pitao neko ko je to. Skoro su pitali neko, kamo li Medici tamo, ono, ajde to, Bruno Mars. Ne znaju Bruno Mars. Da, Justin, ali ja ne mogu da veram. To znaju da je u pola sedma. Justina znaju, wow, da. Znaš, da, zato što se govori, idi kod Justina. Šta ti treba? Slažem se, da. Pa dobro, zanimljiv sklop svakako mene, i dokle god je tako šarenoliko, bit će gledano i traženo. Ja sam jedan, realno, ne znam, avanturista i nisam toliko impulsivan, ne znam, ne razumem zašto sam ušao, naravno zbog para, ali znao sam sve što će da bude. Da imaš kratak fitilj i da će tu teško biti 10 mjeseci u kulu. Da, nikad ja nikad nisam bio diskvalifikovan zbog nasilja, niti sam nikad nekog nešto udarao, ja sam nešto bacao, polivo. Malo si čupkao do kosu. Pa dobro, da. To je tako vaspitna neka mera. Pa vaspitna, da, to dobro, tatinu devojčicu sam malo čupnuo za kosicu, šta ima veze. Ali on sam sebe čupka, imate kompulsivno. A to je zezanje.
bilo to nešto čup. Čovječe, ljudi tamo ste videli šta se dešava, kako je to, tu su tuče ozbiljne. Ozbiljni trouglovi, četvorouglovi i svi se izmiksaše. A borimo se, tu sam skoro okačio, bore se protiv nasilja, znaš, i onda, a ubacuju konstantno ljude koji, da, ne bi, da ne pričam, ali, znaš, da. Lete šolje ženama u glavu, uspavljuju se u giljotinama. Partnerke i tako, To tako valjda žive i napolju, pa gađa. Se samo prenese. Mislim da četiri zida tako u kojima smo ne mogu da izazovu nama nešto što nismo uneli sami. Normalno. Dobro da se slažemo. Slažemo. A sad idemo na šta se čita. Šta se čita? U rubrici Šta se čita, moji gosti i ja čitat ćemo naslove najkliktabilnijih naslova na našem portalu republika.rs. Prvi naslov. Nisam smeo da dozvolim sebi neke stvari. Žao mi je. Zvezdan se javno izvinio Ani pa pomenuo majku. Kada sam otišao u zatvor, ona se razbolela i bio sam ljut na nju. Ne možemo da se ne dotaknemo ljudi koji zaista nose ovu sezonu. To su Zvezdan, Anđela i Ana. Da. Šta misliš o cijeloj toj situaciji i kada si bio deo realitije, uvek si nekako svoje mišljenje izražavao javno bez da se libiš ili da nešto ne smiješ da kažeš. Da. Sada kada se malo situacija razvila od kako ti nisi deo svega, da li si promijenio mišljenje? Konstantno dobijam poruke da sam bio u pravu, bio si u pravu za sve, bio si u pravu. Na samom početku realitija, znači ja sam to već pričao, ja znam njegovog oca 10 godina, njegov otac išao čak u gimnaziju sa kumom od moje majke, Dorćolci su i oni drugo, treće koleno, tako da, ali njega, zbog mojih 20 godina u Kanadi i njegovih koleđa, nismo se nikad upoznali i družili. 2,5 mjeseca pred zadrugu smo se upoznali i družili malo i bili su oni Ana kod mene kući par puta. Ja sam bio isto par puta kod njih, jednom smo gledali Zvezdu i to. I ja sam tako delio moje iskustva sa njim u nadi da njemu olakšam učešće, da zna šta ga očekuje tamo. Nikad ne bi rekao da između njih vlada neko zlo, da ima nasilja. Bili su ono, kao normalan par koji je dugo zajedno. Smejali smo se, zezali smo se, pravili smo klopu. Nikada ne bih rekao da ovo može da se dogodi. Ja sam njemu odmah na početku, kad sam video šta Maja, ovo je moje Mićo mišljenje, kad sam video šta Maja radi, da ona odlazi non stop u rehab, da sedi tamo koja nema dve teme zajedničke sa Mikijem Đuričićem i Mikicom, ja sam mu šapnuo bez bubica, što je on na kraju i priznao, upozorio ga, pazi šta radi. Onda posle, kad je stvarno prešlo meru, nešto je tu postojalo što su sami su priznali i oni Maja pa oni Aleksandra, znači nije da, to znači sad imao je on neke crte, video se vibe između njega i Aleksandre, onda kad je došao da otišao iz riheba, biro je krevet baš preko puta Aleksandre, ja sam mu rekao, si normalno, šta radiš? Čovječe, Ana ga je ostavila zbog Aleksandre, ne zbog Anđele. Da. Iskreno, ima mnogo kontradiktornosti, ne sviđa mi se njeno učešće. Sve i da je to istina, to nije mjesto i vrijeme da se to iznosi. Anino. Anino. Ako poštuješ, kako kažeš, njegovu ćerku i tvoju decu, ja ne sviđa mi se njeno učešće, ne sviđa mi se što je tražila da je PR bude Kina poznanica ili drugarica koja je također bila, ne PR oficijalni, ali je baratala sa Kinim telefonom i Instagramom, vodila dok je Kija bila unutra. Da, ne sviđa mi se što ne postoji učesnik koji je izašao izbačen ili izašao putem glasanja iz realitija, da ga Ana nije zvala telefonom više puta. Ne sviđa mi se što se ozbiljno spremala. Jeste to pametno, spremiti se. Neću ja sada uradim kaskadu, a da ne radim preparaciju, ali da ti tražiš PR-a, da zoveš sve učesnike, da uđeš unutra. Znaš kako, ona mu je malo mama, malo je povređena žena, žrtva nasilja. Ma malo mu je mama, da. Mora Mix da se odluči. Ja nisam, ne verujem ni njemu, ni njoj, od te trojke famozne, on je meni i dan danas najdraži od njih troje. U mom svetu da trpi neko nasilje 13 godina, to ja ne znam. Misliš da nema mislim da tu nema puno, nema tu logike. Da, okej. Ne sviđa mi se. Ti si negde bio povezivan na početku, povezivan. Družio si se sa Anđelom malo bliže. Anđela, da li ti se promijenilo mišljenje? Ja sam mogao da dam desnu ruku da ovo što je ona uradila, da ne bi nikad uradila.
na javno, na televiziji. Ono koliko si je ti upoznao? Da. I koliko sam gledao prethodnu sezonu. Dobro. Ona je po meni do ovog momenta, što je okej, okay, ono Mateja je to, šta svađali se, malo ga pratila, uhodila. Ali ovo, to su sve, mislim, mlada je ona. Ona još plus što je mlada, plus iz malog mesta, tako da šta je ona prošla? Onako, ona je na nivou devojke od 19 godina, vjerojatno iz Beograda. Dobro. Tako da, ja sam nju hvalio i njeno učešće. Jel si se razočarao? Zaprepastio sam se, ne razočarao. Ne mogu da verujem. Ja bi dao desnu ruku. Okay. Ja sam nju pokušao da upozorim. Ja sam nju u poruci jednoj napisao. Vidi, ona je došla u kuću i bili smo okej. Okay. Prišla je meni i rekla mi je, sviđa mi se tvoje učešće. Ono, pohvalila je moje izlaganje. Kamo tako, jako brutalno. Znači... Da li je to tebi bilo neko možda žuto svetlo? Za? Da prođem? Kroz žuto, šta? Pa... Zašto bi ti prišla i pa da, družili ste se, pisao si joj pisma. Da, da, ja sam joj, da. Ja, neke stvari su malo prevazilazile prijateljske odnose. Pa, brate, nije, nije ona za mene. Ne bi ja nikad bio sa devojkom poput nje. Ne bi dao šansu ni da se u tom zatvorenom prostoru toliko zbližimo, ali ona je ušla. Spavala je pored Zole, ovamo i ovih pece, nece, gde su non stop letele stvari, letele čaše, flaše. Ja sam baš u tom periodu sticao okolnosti da je pored mog kreveta bio prazan bračni krevet. Jeste. I ona je meni prišla i rekla, možeš da vidiš da mi završiš na njenu inicijativu i onda na moju, prebacili smo nju da spava pored mene. I naravno da ćeš ono, ko ti je s leve, ko ti je s desne. Sofija Una ovde, ne znam ko je bio, Kjerić, i ovde Anđela. I onda smo pričali, pa malo s bubicama bez, pa Matora je tu, pa smo neke stvari kapirali, ovo ono. I kad sam ja video da zbog pitanja novinara, gledalaca i zbog komentara i čuškanja za drugara, na vibe koji se stvarno dešavao u tom trenutku između Zvezdana i Aleksandre, da je on, što su svi posle i provalili, što se ispostavilo tako, otišao i krenuo da posvećuje mnogo vremena i pažnje, odjednom, malo i na silu, Anđeli. Ja sam nju napisao, ne mogu reći po reći, ali tipa Zvezdan se sada druži sa tobom intenzivno da bi preusmerio priču pravog sviđanja sa njega i Aleksandre. Na Anđelu. To je pisano. Da. I ona je pala. I to se tako ispostavilo. Onda su sami oni jedan dan u spavajućoj sobi, ne znam da li Zvezda neko je spomenuo, jo, neće, kao, znaš ono kao, kao sad, ne znam, jo, zamisli Jovana, jebote, neće valjda sudbinske lisice da nam daju. A potajno su želeli. Brate, ti to govoriš s bubicom i ono. Daješ ideju. Neće, brate, mnogo se gledalcima družimo. Gledalcima da glasaju. Neće, mnogo se družimo, neće valjda lisice. Lisice. A ti onako, dugo sve bi dao za lisice, brate, da je ti prst mali. Ono, da. Sudbinske, pa i da. Za nedelju dana, bam, sudbinske lisice. Dakle. To je dovoljan izgovor. Malo im, ne znam, čudna priča. Jasne, čudna da. Priča. Ipak je, mnogo je stariji od nje. Mnogo jebe mu sunce. Da, dobro, jest. Idemo na sljedeći naslov. Car okupao Alex pljuvačkom. Šok scene u zadruzi. Filip krenuo da divlja i urla iz petnih žila pa pljunuo Nikolićevu. On se sada pomirio sa Majom, da to malo sad preobratimo u sadašnje stanje, jer ne znamo više ni šta će se događati. Ja, trenutno dok mi snimamo, može svašta da se desi. Da, kako komentarišaš ove scene koje zapravo žene sebi dopuštaju i vraćaju se u te odnose. Jer nije isključeno da će sutra kada raskine sa Majom ponovo da bude sa njom. Oni imaju roditelje koji to gledaju jako teško podnos. Pa to ja mislim... Ja sam u kontaktu sa ljudima koji zaista ne znaju više što da rade. Pa to njih, svo troje, Maja, Aleksandra, Filip... Bermudski trauk. Su takođe, da, bermudski. Takođe su primer ljudi koji su navučeni na tu aktuelnost, na prvu, drugu temu, na šiša bar. Misliš da je sve kadar? Kadar je, da, dosta je kadar. Mene on iskreno, ja njega gotivim ga, da. Simpatičan mi je, mislim da je i faca kao pojava, malo da dovede figuru u red, ali 1001 zamerku imam i ne bi trebao da se ponaša neko tako njegovih godina. Pa čak i s njegovim, nije to više ni iživljeno, ne znam.
ja sam kapirao i nadao sam se da će da uđe, da neće dati Maji da mu priđe. Bio bi mangu, bio bi fad. Kada je posljednji put sedao na mjesto gdje ti sediš, to mu je bio cilj. Ali, tako je i pričao mislim, kad je ušao. Ne samo cilj, već i nešto što želi pa da... Pa da, ali onda ali taj cilj tako... ostvariš. Šta je li ona fatalna? Ko je ona? Pa je li fatalna? Maja? Pa možda u Belom potoku. Ne znam. Možda je tamo fatalna, ne znam. Gdje je? Marinkova bara, Beli potok, ja ne znam ni gdje. Znači, za tebe kao... Ja ne znam ni gdje je to, nije da lažem. Evo sad da mi neko da 1000 eura, da mi kaže u kom pravcu, ja ne znam gdje je Beli potok. Ali nije bitno. Da. Beli potok ima tamo i normalnih ljudi. Znači, ona nije tvoj tip verovatno žene. Verovatno koje... Pa dobro, Maja je lepa i atraktivna, ne, zgodna. Nije lepa Maja. Maja nije lepa. To nije lepota. Možda je atraktivna i bombastična i to nešto kao za... Užas. Dobro, Uroše, sad ćemo da vidimo... Moje, to je moje. Šta, ja ne volim to. Okej, okay. Imaš potpuno pravo i naravno lepo. Da će se sigurno deo publike složiti sa tobom. Ali sad ćemo da vidimo možda da probamo da nađemo fatalnu ženu za tebe jer ćemo ići na rubriku Gost bira. Pa da vidimo koliko ćeš biti iskren. Gost bira. U rubrici Gost bira, Uroš će birati svoju fatalnu ženu, pa ili. Okay. Idemo sa leve strane, Draganu Kosjerinu, a sa desne, Dušicu Jakovljević. Izaberi mi. Pa Dušica, moja bivša komšinica, Dorčolka, mm-hmm. Ja nju znam od kad je radila na TDI-u, veliki zvezdaš. Ali šta, sad ja biram sa kim bi bio u vezi. Kad smo već kod fatalnih kojem... žena, hajmo na najlepšu, najzgodniju, najatraktivniju, pa najprivlačniju fatalnu ženu po tebi. Boga mi, Kosjerina je sigurno jedna od lepših voditeljki u Srbiji. Mm-hmm. Tako da, hajmo. I prijatelj mi je Dušica, tako da Kosjerina, da. Ok, idemo na sljedeći izbor. Imamo Draganu Kosjerinu i Mariju Veljković. Draganu. Ipak Marija je ozbiljna žena, ima troje dece i do skoro udata, tako da Dragana. Znači Dragana je pobedila u ovom našem mini kvizu. Nismo htjeli mnogo da te mučimo, ali eto... Pitaj me sve, izvolite, reci što te zanima. Pa ja pitam zaista sve što me zanima. Sve što mi padne na pamet zapravo. Mogu da dodam neki... Možeš. Kome, jako jedna... primerena damica, onako, mm-hmm. I prirodno lepa i ozbiljna po meni i dobra glumica. Gledao sam predstavu sa Đorđem Davidom i Marijom Veljković, inače, mm-hmm. Tako da obe su... I vidim, osjećam poštovanje kada pominjemo Mariju. Veliko, imam poštovanje, stvarno, nije prema njoj i inače, hvala da. Na iskrenosti. A sada ćemo vidjeti kada sam objavila da ćeš ti biti moj gost. Stizala su mnoga pitanja na naš Instagram profil Minsko polje sa Jovanom. Da vidimo šta je to bilo najzanimljivije što ste pitali mog gosta večeras. Pitanja sa Instagrama. Ja se iskreno nadam da će Uroš nastaviti da bude iskren. Imamo 4 pitanja pa da vidimo što smo to odabrali od moja pitanja koji je stigao. A je li ti žao što si ušao uopšte? Da. Dobro, to si negdje provukao. Pa rekao sam da mi nije bilo sramote i žao što sam ušao, ne bi ni izašao jer stvarno bilo mi je jako za mene lagano učešće. Nemam ja problem da se tako vodim bitku sa pola kuće jer meni mozak stvarno radi jako brzo i... Pa da, ako jedan blizavac spava, drugi radi, treći... Radi stvarno 200 na sat. Da, ono, i... Šalu na stranu, uvijek si se dobro snalazio. Yes. Ali je bi nešto promijenio? Kod sebe. U svom učešću. Kod sebe to pretpostavljam teško. U svom učešću... Pa kod sebe. Pa manje bi ulazio možda čak i u te verbalne neke san... Jel ti umeš da ti na jedno uvo uđe, a na drugo izađe neka informacija ili moraš da reaguješ baš na sve? Znao sam ljudima da sakrivam, tako ukradem neke stvari. Je to lepo? Ali ja sam nekako delovao kao Robin Hood. Ja ukradem nekome ko meni psuje roditelje, a onda lupam, odem i dam... dam Sofiji Uni koje niko nije hteo recimo da ode u radnju. Ili dam Miljanu, ili dam Nenadu Aleksiću Ša, ili ti tako ne kažem. Ti u stvari svoje nedelo sad doći da preoblikuješ. Da. Pa ne mogu ja da neko psujem, brate, članove porodice, to nije u mom. Ja ću prije da se pobijem nego da ti vređam mamu, tatu, brata, sestru.
ljude koji nisu deo toga zapravo. Ma i da jesu tu, ne, ja mogu Miljani da kažem jeti matera Kjeva je tu, znači ni da je u Nišu i da je tu za crnim stolom. A dobro, sve se nosi iz kuće, to ne možeš nisam, da... Nisam tako naučen, mogu prije da se pobijem, brate, nego da nekom vređem. A nemoj ni to. Pa ne treba ni to, to ne, ne, dugo već. Znači samo kontrola je u stvari u pitanju možda kod tebe da to promeniš kada bi sad opet kročio. Pa ta samo kontrola nekako. Da tebi bude lakše. Da meni bude lakše. Da, ne bi ulazio u toliko konflikta, možda. Da, koliko je moguće. A kako tamo? Mogu, sve je moguće. A smeta im sve, smeta im gde si rođen, smeta im akcenat, smeta im garderoba, smeta im što pričaš, šta ti samo pričaš o sebi. Ne pričam o sebi, pričao sam dva puta o sebi, te ti ovo. Uroša, je li to možda odlika trenutnog našeg društva? Ili misliš da je konkretno problem? Ma, no, ovde, vidi, ja volim, ja se vratio iz megapolisa Vancouvera u Beograd. Ja mnogo volim, ali ovde su odvratni, zli, sujetni i zavisni ljudi žive na području bivše Jugoslavije. Javno to ću svuda da kažem i priznam. Sve im smeta. Ali ti ne možeš da utičeš na tu ne široku masu, utiče, možeš na sebe. Ali ja sam, brate, emotivan, meni na treba mene... Treba da izgradiš zido ko sebe. Ma kakve zido, ne mogu. Brate, moraš i možeš, sigurno. Pričat ćemo, ali utiče na mene. Bazi, no, možda da. Ja sam otišao s 12 godina u Kanadu, ali nije, to je kućna kultura. Valjda su moji roditelji bili zadovoljni sa svojim diplomama, sa svojim stanovima, sa svojim zubima. Nisu im falili zubi i on, ne znam, nemam pojma, brate. Dobro, sve im smeta, kao što videla si sama na svojoj koži. Da, jesam. Pogotovo žena. Sve im smeta, od akcenta, ono, od zubi do frizure. Šta ti treniraš toliko? Znači, sve im smeta. E, onda kad sam ja video šta njima smeta, e, onda sam ih prozivao za naglaske, za gde ste rođeni, za to što ne znate geografiju, ne znate istoriju. Sve nosite fake. Ja bi se ubio da ja dobro, to su neki isprazni životi, ali svako ima pravo, dok te ne ugrožava, da radi što želi. Ne, ali pošto njih ugrožava moja dukserica i mojih 1,88 i moj, ne znam, rezime, te, Tom Cruise, ovo, pa ja bi pričao možda da sam, ne znam, radio s Pavletom Vujsićem i da se rodio u to doba, ali nisam. Dobro, možda bi baš želeli da budu kao ti, pa im zato smetaš. U ovoj zemlji se ne oprašta uspeh. I konstantno moram da se izvinjavam. Da se ja izvinjavam ljudima, zamisli, evo ti ima svoj stan, ono, rodio 10 godina, brate, ono, u Hollywoodu. Zamisli... Da ti bude neprijatno što si uspeš. Kunem ti se da mi je neprijatno. Mene prozove tamo Milan Milošević da me pita neka pitanja, gde si radio, šta si radio, ti da vidiš te face, to je... I onda, propali kaskader, propali. Ja rekao, jesam, ja sam propao, ali sa 3 metra na najskupljem filmu u egipatskoj cinematografiji pritvoga. Malo se povredio, jesam, ali propao. Tu sam, ne dam se. Ja namjerno, ja nisam propao, ja sam propao. E, onda ide, jednem ti ove... Da, onda kreće. Onda ja naglašavam 17 puta koje sam koleno i gde živim i šta radim, a to naravno nikad u životu. I onda što uzdižeš sebe da bi ponizio druge? Idemo u krug. E, onda ja uzdižem sebe svaki dan i ukazujem i na njihove fake garderobu i na njihove gluposti. Rođač, odeš u Zaru i H&M i budeš spokojan i miran. Šta tebi znači fake sad kad ti znaš da je fake? Šta tebi znači što tvoja žena zna da je ne varaš kad ti znaš, majmune, da je varaš? Ti da, znaš. Možda bi samo trebalo više ogledala da se prodaje u našoj državi. Trebalo da se ljudi gledaju. Da se prodaje, ogledala i da stoje ispred sebe i da vide koliko su zapravo srećni. Ma ja mislim da, ne znam, ove nove generacije, šta će oni, Instagram, TikTok, oni nemaju pojma, nemaju veze sve. Da. Slažem se, nažalost, ali tako je kako je, možemo samo sebe da menjamo društvo malo teže. Idemo na sljedeće pitanje. Uroše, u koga si se najviše razočarao? Kada si izašao, mislim, znaš i sam da četvrtkom ono što vidite je najuže moguće jer mi vas gledamo 24 sata. Ono što vam je pušteno je komentarisano, mnogo toga, verovatno nisi video i propratio. Kada si izašao, slega utiske, da li si se razočarao u koga? Ima tu ljudi koji nisu toliko aktuelni, a koji su ozbiljno ljigavi i ozbiljno licemerni i ozbiljno trolični. Verovatno si morao biti očekivanje. Pa ja, kao neko ko je bio dobar sa njim i ko je gotivio ga, ko ga gotivi dalje, ja nisam to na sebi osetio, ali mene i kod koga nisam to nikad očekivao, Milja Mračević.
nikad ne bi vjerojatno rekla. On je mene lično najviše razočarao. Vi ste bili dobri i ranije? Upoznao sam ga na tom sistematskom pregledu. I to sam im prebacio. Nebitno, nećemo to. Dobro. Taj sistematski na koji smo išli nas 5-6 i tako, nismo bili pa novinama. Znači zapravo ste se malo nešto upoznali pred sam ulazak? Upoznali smo se malo pred i odmah smo bili na telefonu i on je otišao i kupio trake za vežbanje i sve. I super sa mnom i porodičan čovjek i vozi hitnu pomoć i jale. I meni su lekari broj jedan na planeti. Znači oni su meni... Znači negde ste se tu ukopčili i onda je sve to negde nestalo. On je mene, znači 1000 primjedbi, jedva čekam da izađe da mu kao, on je mene najviše razočarao. Kao ozbiljan čovjek od 40 nešto godina koji ima ozbiljne stavove i to, on je mene najviše. Da on može da uđe u takav strastveni i brutalan duel i svađu sa uvredama za koje bukvalno ono ideš na sud s nekim, sa lepim mićom, da bi on njemu posle par nedelja nudio neku građevinski materijal za džabe, imam resto to, kao evo ti... Da skratim priču. A da će to sve tako biti kada izađe? Ma nema. Znaš, to se sad samo tamo tako priča. Da bi Aleksandra ustala javno da kaže da je on nju smarao i zvao i slao poruke, a to njegova žena gleda, a laže Aleksandra. Aha, znači nije izađe. Da mi skočimo naš 4-5 na nju, verbalno, i da bi on posle 10 dana bio s njom normal. Top. Ne normal, top. On je se sa toliko ljudi smrtno posvađao, smrtno. Dobro. I da su i pomirio. Znači ti si principijelan u tom smislu da kad je neko uklonjen iz svog života? Ja s kim sam se posvađao u VIP velikom bratu prije 11 godina, mi ne pričamo i dan danas. Kamuli u Zadružzi 6. Dobro, dobro. Tako da od prvog mog dana učešća ja s kim sam se svađao sa onim Makedoncom, s Pecom Necom, naravno Jelena. Ko je bio, ne znam, da li... Dobro, poduži je spisak, ali to su ljudi s kojima ne komuniciraš. Mi nikad u životu nećemo pričati. Dobro, Uroše, dobro, dobro. Idemo na sljedeće pitanje. On me razoča. Znači, Miljan je odgovor. Miljan. Dobro, iskreno nisam očekivala, ali okej. Okay. Aleks ili Maja, ajmo ovo malo onako kraće, smo jednu i drugu prešli. Prosto izaberi s kim bi, eto, popio kafu napolju. Teško? Jer moguće ovako za kraj da te sad ostavljamo bez teksta? Ako bi odlučio i s jednom da idem na kafu, poželao bi da me pregazi, bo nikad u životu ne možemo, ja i ove dve osobe, nikada ne možemo se sretnemo nigde. Sem kad ja pristanem da crvenim se na nacionalnoj televiziji i uđem u reality za 180.000 eura. E tako, da znaju gledaoci. Ja nemam znači, šta da dodam. U životu nikada nisam se sreo sa njih dve, niti ćemo se ikada sresti. Jer u mojem nekom mikrouniverzumu i svetu u kom ja ne mogu nju da sretnem sada u subotu kad budem išao da gledam Let iznad Kukavičijeg gnezda u Beogradsko dramsko pozorište, ne mogu da ih sretnem u teretani, ne mogu na Bajlonijevoj pijaci, ne mogu da ih sretnem po Skadarliji na Kalemegdanu, ne mogu ni na sportskoj nekoj... Na manifestaciji, da, ali ni ne, da se dogovorite. Ne, može da... Ne, nikad, ne, nema, dobro, ne, dobro. Ne biram između njih dve. U redu. Više poštujem Aleksandru za nijansu, ali nikada u životu ne možemo da se sretnemo. Dobro, hvala ti. I imamo još jedno izdvojeno pitanje. Kakva veza imaš s Bulgarija? Kakve veze imam s Bugarskom? Kakve veze imaš s Bugarskom? Ja? Ti? Mogu da napravim ozbiljnu retrospektivu, to niko ne zna. Znači, čovjek koji je mene naučio prvim trikovima vožnje motora i legenda freestyle vožnje motora, dobro, Martin Marinov, koji je iz Sofije Bugarske, koji živi u Las Vegasu, je mene naučio prvim trikovima i zbog njega sam zavoleo vožnju motora. Indirektno je on i direktno zaslužen što sam postao profesionalni freestyle vozač motora, a to onda iskoristio kao ozbiljnu alatku da budem priznat u svetu filmskih kaskadera. Znači, poslovno. Jako teško. Pa da ne pričam da imam prijatelje druge u Bugarskoj, pa ne znam da li aludiraju na ovog dečka što je izbačen iz Bugarske ili možda... Sano ne znam. Na koga? Ne znam, pitaju... Neci slobodno ja, ne, ako aludirate. Ja da znam, bile ja tu i devojaka iz Bugarske, naravno. Ja da znam, ja bih ti rekla jer ja... Imam dosta veze s Bugarskom. Znači, od čovjeka koji je mene naučio prvim trikovima i podržavao me maksimalno i vežbo sa mnom godinama i ja sa njim. I išao sam s njim u Las Vegas više puta. Tamo je koncentracija vozača motora, freestyle vozača velika u Vegasu. Dobro. Tako da...
bio sam 3-4 puta tamo po 20-30 dana, ono, možda sam prokocko $100. Mi smo išli da radimo nastupe na motorima, tako da velika je konekcija sa mnom i sa Bugarskom. Od devojaka do vožnje motora do... Takođe sam bio član žirija 2 leta za redom, na 2 takmičenja za redom u freestyle vožnji sportskih motora u Velikom Trnovu. Bravo. Tako da vidiš kao da ste znali, ima ozbiljne priče. Neka si ispričao, pretpostavljam da je zadovoljna osoba koja je postavila ovo pitanje. Sigurno. I došli smo do samog kraja, malo smo probili termin, bilo je jako zanimljivo večeras. Iskreno da budem, nisam osetila ovih pojava skoro sat vremena. Nadam se da ti je bilo ugodno i prijatno, da si rekao šta si imao i šta nisi možda stigao. Bićemo naravno u kontaktu, družit ćemo se i dalje ukoliko budu neke zanimljive stvari koje želiš da prokomentarišeš. Rado ću te ponovo ugostiti. Hvala ti još jednom što si bio deo. Hvala i tebi i bilo je onako spontano i... Pitko. Pitko, da. Nisi imao nikakav, da se libiš nešto? Imao sam tremu iskreno kad sam dolazio, što? Ali... Što? Sam ja toliko strašna. Pa, da. Da. Tako da, rado ću se odazvati. Eskivirao sam iskreno, kao što i znaš, sama intervjue ove, ali neizbežna je tema. Dobro. Tako da, bilo je pitko i super radiš ovaj posao. Jako mi je drago da si se snašla i svaka ti čast još jednom na učešću u Zadruzi. Hvala. Voleo bi da devojke pop tebe budu primjer kako treba se ponaša u realitiju. Mislim da nismo mogli lepše da završimo ovu emisiju. Hvala ti puno. Tako da, skidam kapu javno. Hvala puno i hvala ti još jednom što si se odazvao i hvala vama, dragi gledalci, što ste i ove srede bili uz nas. Do sljedećeg viđenja. Do viđenja.